Skandalozne stvari desile su se na Božić upravo između Filipa Cara i Maje Marinković, a održavala se igra istine koja je napravila neviđenu pometnju u reality programu Zadruga. Maja i Car urlali su jedno na drugo i govorili su jedno drugom poznate gnusne uvrede. Rekao si mi da sam K, ja ti lijepo kažem da samo još jednom kažeš tako nešto, kusu ti one što ste napravile, urlala je Maja. Tata ti je pi i smeće, govorio je Cara, potom pljunuo Maju usred lica. Nakon što je pljunuta, Maja je pobjesnjela i kao furija počela da uzvraća paljbu upravo na Filipa Cara. Je li ti mamu Milicu koja te je napravila? Je li ti mamu Dinu i sestru? Urlala je Maja Marinković. A car na te gnusne riječi Maje totalno je pobjesnio. Sad ću sve da ti polomim, ja sam budala, neću te više tolerisati, diskvalifikovat ću te, psuješ mi mamu na Božić, smeću, ništa nije sveto, nisam joj ništa uradio, nisam joj se obratio, ja ću da te izbacim, poslaću te kod delog takija, urlao je Filip car na Maju Marinković, a Maja i car za Božić napravili su pakao.